Mnogi se pitaju kakvu će kaznu dobiti ubice Danke. Iako, naravno, još uvek policija traga za njenim telom, javnost konstruiše raznorazne teorije. A ovoga puta otac i Danke Miloš oglasio se, pa kako piše Kurir, rekao ovo. To su monstrumi, ono što proživljavamo svo vreme je neopisivo. Policija nam je više puta dolazila, uzimala razne Dankine stvari. Ništa ne znamo, ni za tu krv na putu, ni u kolima, ništa. Nama nije jasno zašto nisu pozvali hitnu pomoć, zašto nisu pomogli, nego su ovo uradili. Smrtna kazna je preblaga za njih. Oni treba da robijaju do kraja života, govorio je otac Danke Miloš. Kada se i desilo to što se desilo, javnost je ostala u neviđenom šoku, pa tako da i javnost je iskomentarisala sve ovo na društvenim mrežama. Jednostavno, cela Srbija, celi region, cijeli svet ostao je u neviđenom šoku kada se pojavila informacija da je Danka, nažalost, i ubijena. Apsolutno svi su ostali tužni, a cela Srbija i celi region plakao je kada je i saznalo se šta se dogodilo. Ovoga puta otac Danke izrazio je da bi i smrtna kazna bila preblaga za njih i da treba da robijaju do kraja života.